Sa ovom pesmom šestogodišnja Sofija Stojanović iz Trstenika uspešno je nastupila na Međunarodnom festivalu muzike za decu. Pevala je pesmu sa zanimljivim sadržajem. Šta si ti pevala na ovom festivalu? Pesmu o nadimcima. Ko je napisao tu pesmu, da li znaš? Olja. Olja je tvoja vaspitačica? Da. I kaži nam, koje si ti mesto osvojila tamo? Prvo. Šta si dobila kao nagradu? Tortu. Od ove pesme koju si pevala, da li voliš još neku pesmu? Volim sve. A jesi učestvovala još na nekom festivalu? Ne. Samo na jednom. Hoćeš još da se takmičiš? Da. Uspeh mališana iz predškolske ustanove Biseri na muzičkim festivalima je postao gotovo očekivan, jer sa njima se ozbiljno radi u muzičkom zabavištu. 15. oktobra ove godine, znači proteklog vikenda, održan je Međunarodni festival muzike za decu Ljubav naša je planeta u Užicu. To je jedan sjajan festival gde godinama idemo sa decom, čak smo vodili i čitav autobus dece, muzičko zabavište. Sada je malo drugačija situacija i mogu da kažem da je bio festival fenomenalan, odličan, kako je Sofija rekla. Mi smo znači imali našu predstavnicu Sofiju Stojanović iz naše ustanove, iz vrtića, predstavljen naš grad, naravno i našu državu. Bilo je još dece. Reći ću vam da je bilo deca iz Bugarske, iz Ukrajine, iz Crne Gore, Bosne i Hercegovine, iz Hrvatske, iz Makedonije i naravno naša deca iz Srbije. Iz Trstenika lično učestvovali su, znači, pored Sofije Stojanović, Nikola Maksić i Ivone Igrutinović, deca iz osnovne škole Živadin Apostolović, a ja kao autor sam imala 7 svojih kompozicija, znači 2 devojčice iz Bosne i Hercegovine, jednog dečaka iz Hrvatske, devojčicu iz Knića, devojčicu iz Centra za kulturu Kruševac, predstavnicu i naše 3 deca. Festival je bio sjajan, Sofija je dobila nagradu dečijeg žirija ili mali Grand Prix, kako se kaže, u mlađoj kategoriji. Nikola Maksić prvu nagradu u stručnog žirija u mlađoj kategoriji, Ivona Igrutinović drugu nagradu stručnog žirija u mlađoj kategoriji. Zatim, devojčici iz Kruševca takođe u mlađoj kategoriji drugu nagradu, deli za Ivonom, a pobednička pesma je takođe pripala Srbiji, što je retkost za ovih 18 godina koliko traje festival, prvi puta da pobedi neko naše dete koji je predstavnik našeg festivala, uvek su pobeđivala deca sa strane. Devojčica se zove Mina Bačarević i ona živi u Toponici, jedno mesto kod Knića, jedna sjajna devojčica od 12 godina koja zna da sjajno da peva. Znači, dobila je Grand Prix festivala i to je pobednička pesma. Samo bih pomenula još nešto, da je učestvovalo puno autora, što tekstopisaca, tako i kompozitora, i dodeljene su 2 vredne nagrade koje se uvek dodeljuju, jer ja sam takođe u organizaciji, znači sam zamenik umetničkog direktora festivala od pre par godina, da je organizacioni odbor dodelio nagrade pesnikinji Magdi Đorđević iz Knića za doprinost umetničkom stvaralaštvu za decu i Aleksandru Janjuševiću iz Kragujevca, a za muziku je nagradu dobio gospodin Darko Šerdenkov iz Bitolja. Muzičko zabavište predškolske ustanove Biseri dobilo je zahvalnicu za pomoć u organizaciji ovog festivala. Inače, pred talentovanim mališanima je još nekoliko muzičkih festivala u Bugarskoj, u Makedoniji, u Hrvatskoj, pa se očekuje još zapaženih rezultata.